ove godine već tradicionalno nas očekuje prava oaza u samom centru grada. Organizatori ovog puta Naksi Radio. Sa mnom u studiju su tim povodom Marko Spalević, PR Naksi Radija i pevačica Nevena Božović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Da krenemo od samog svečanog otvaranja koje nas očekuje koliko sutra u 20 časova. Marko, tebi ću ostaviti. Tako je, to svečano otvaranje se približilo veoma. Mi smo negde i prethodnih, pa skoro čitavih godinu dana pripremali naš letnji projekat. Već je poznat Naksi Radio po svim tim letnjim projektima koje organizuje. Tu su brojni koncerti, brojni sadržaj za celu porodicu. Eto, ove godine to je Naksi Oaza u Delta City-u. Će biti smeštena u onom glavnom atriumu, kružnom delu, što znači da ćemo biti otporni na sve vremenske prilike. Neće moći ni kiša da nas spreči, ni najtoplije vreme. Negde naš slogan ovog leta je rashladi leto u Naksi Oazi, što znači da će svako moći da dođe, da se opusti, da uživa u toj oazi uz neku dobru muziku koju puštamo na Naksi Radiju. Eto, rekli ste, sutra uveče svečano otvaranje, 4. jula u 20 časova, Željko Vasić nastupa, evo već sledeće veče, 5. jula, velika mi čast što mogu da kažem da će Nevena Božović održati svoj koncert zajedno sa svojim bendom, bit će to jedna lepa, uživa svirka, evo Nevena će reći nešto više o tome. Da, eto, ja sam pre par meseci oformila svoj bend, tako da smo se mi pripremali za jedan veći nastup koji će biti upravo Naksi Oaza. I eto, da ste uigrani. Uigrani smo, da, i pripremamo se i ono što možemo obećati svim ljudima koji budu došli, dobru muziku. I eto, to su momci manje više skoro svi sa mog fakulteta, tako da jedna uigrana ekipa i dobar nam je repertoar i eto, pozivamo sve koji su željni dobre muziki i žele lepo da se provedu, da dođu i naravno na otvaranje 4. jula i 5. jula i kasnije bit će još divni gosti i divni koncerta, tako da uživat će svakako. Možemo li uskoro da očekujemo nešto novo od tebe? Novi single, letnji hit, novi? Da, ja sam snimila novu pesmu koju je pisao Aleksandar Milutinović, aranžman je radio Darko Dimitrov. U nedelju putem u Crnu Goru gde ću snimati spot. Eto, to sad ide malo kasnije, a nekako uvek kasno, sredinom jula počinjem da snimam spot, ali prošle godine se pokazalo kao dobro. Vidjet ćemo da li će to biti slučaj i ove godine. Ja se nadam da hoće. Tako da je jedna pesma u bržem ritmu od mene za nekih, da kažem, 15-ak dana, možda i manje. Neka taman kad svi izbace singlove, tvoje će biti onako najbolji za kraj. Za kraj, da. Šlag na tort. Da krenemo od samog programa, Marko, zapravo da se vratimo na isti. Sviđa mi se to što ste mislili na vremenske prilike i što vas ništa ne može iznenaditi. Prošle godine vam je za Naksi plažu vreme išlo na ruku, moramo da priznamo sada. Su najave malo drugačije. Taman ćemo se svi sakriti u atriumu Delta City i uživati, ali pored ovih najavljenih koncerata, program je raznovrstan. Naravno, taj koncert niste menjali. Naksi čini više delova, kao i prethodnih godina. Tu će biti i dečiji kutak. Ove godine to je Piratsko selo, onako negde prenosimo atmosferu iz filma Pirati sa Kariba. Tu će biti jedna velika maketa jednog pirata gde će klinci moći da se slikaju. Svi znamo da to oni najviše vole da rade. Takođe, tu će svakog dana biti organizovani kreativne radionice za sve njih. Različitog sadržaja, od škola jezika do škola crtanja. Čak je bilo reči o tome da će učiti da crtaju 3D film, tako da eto, za svakoga po nešto će se naći, standardni ženski kutak, gde će dame moći da čuju najbolje modne savete. Eto, već u nedelju stiže modna blogerka Branislav Antović, njen blog je najčitaniji u našem regionu, mi smo je pozvali, tu će biti organizovano javno druženje sa njenim čitateljkama, pa eto, koga zanima može da čuje modne savete, takođe bit će tu i dosta predstavljanja kozmetičkih preparata i svega ostalog, što negde svaka dama želi da sazna. Takođe, tu će biti naša glavna bina, to je centralni deo Naksi Oaze i bit će smešten tako da će moći da se vidi sa svih galerija Delta City-a, što znači da će negde preglednost biti odlična, pa ćete se osjećati praktično kad ste na galeriji kao da ste u VIP loži. Ja mislim da će Nevenin koncert i koncert Željka Vasića biti demonstracija toga koliko dobro može da bude koncert u Delta City u tom glavnom atriumu. Nevena, ti već imaš dobru saradnju sa Naksi Radijom, naravno i tvoj budući singl bit će predstavljen na Naksi Radiju, naravno nadamo se da će
će možda u nekoj budućnosti i osvojiti Naksi Palmu, zašto ne? Nadamo se, zašto da ne? Pa inače, privatno slušam i te kako Naksi Radio i kad se završio Prvi glas Srbije, mi smo počeli saradnju sa njima i često smo bili njihovi gosti i uvek nas lepo dočekaju na radio, tako da se uvek rado odazovem šta god oni prave i prošle godine sam učestvovala na Naksi Karokama. Na VIP Karokama, Naksi Karokama, da. Bila si drugo mesto, ali tako beš? Tako, da. Sara je pobedila. Da smo mi učestvovali na Karokama, ali onim novinarskim smo osvojili treće mesto. Eto, samo ja nisam učestvovala na Karokama, ovde moram ove godine. Ove godine, da. Biće Karoka i ove godine. Neće biti ove godine Karoka, ali sam siguran da će, pošto ćemo imati organizovano druženje sa poznatim pevačima. Eto, na primer, Sergej Četković stiže u ponedeljak. Ja sam siguran da će u toj spontanoj atmosferi negde i neko od nas da zapeva zajedno sa njim. Tako da, eto, tu ću pokazati možda svoju pevačku umeće. Pazi, držimo te za reč. Doći ćemo da to čujemo, samo da znaš. Ono što nas očekuje 5. jula, da ponovimo još jednom, to je tvoj koncert. Šta možemo da očekujemo što se tiče tvog repertoara? Čuli smo da je uigrana ekipa, već šta ćete nam svirati? Pa, pored toga što ću otpevati svoje pesme, pevaću neke poznate svetske hitove koje su trenutno aktuelni. Da, i neke domaće pesme koje su inače meni i drage i publici, to sigurno provereno znam, tako da biće od svega pomalo. Biće super, koliko će trajati koncert? Pa nekih sat i 15 minuta. Što znači da bi već trebalo u 8 sati da budemo svi već uveliko u Delta City. Ja moram samo da naglasim, Nevena će već u 19 časova biti u Delta City. Odlično. Mi smo organizovali druženje sa njenim fanovima, sa svim tim devojčicama i dečacima koji prate njen rad prošle godine, baš kada su bile te VIP Karoke. Mi nismo očekivali toliku navalu klinaca i zaista je bio onaj pravi hollywoodski moment kada klinci vrište da se slikaju, kada traže autograme. Zato smo ove godine rešili da sprečimo čitavu tu atmosferu, napravili smo druženje od sat vremena, Nevena će potpisivati kartice za svojim likom, bit će tu da svakim popriča, pretpostavljam da ćeš biti jako raspoložena za sve njih tog dana. Naravno, zato smo i organizovali to druženje pre samog koncerta. Inače, nije prvi put da nastupam u Delta City-u, mi smo u Podgorici isto nastupali kao ekipa Prvog glasa Srbije i bilo je fenomenalno, ja mogu reći slobodno najbolji koncert koji smo mi do sada napravili, tako da ne sumnjam da će tako biti i sada. Ne sumnjam i da će ti prijati ukoliko isti broj klinaca, kako si sam rekao, dođe u Delta City. Kako tebi to sada izgleda? Eto, pre par godina možda i ti si bila možda tinejdžerka koja je imala neke svoje fanove, imaš neke svoje zvezde koje si pratila, slušala, verujem da ih imaš još uvek kada imaš svoje uzore. Kako to sada izgleda iz ove perspektive kada si ti nekome uzor i možda sluša tvoju muziku i diviti se na neki način i pratite to po nastupima? Pa mislim da je to najlepši deo u stvari ovog posla i da bez toga nema nikakvog uspeha i najdraže mi je kada vidim decu sa roditeljima koji kažu da smo i mi na neki način uzori. To jeste i lepo i meni drago, ali na neki način i velika odgovornost. U svakom trenutku treba voditi računa šta radite i kakav primer dajete toj deci. Tako da ću se uvek truditi kad su eto već mene, da kažem, neki način i moje kolege odabrali da u svakom trenutku mogu da im dam dobar savjet i dobar primer kako treba da rade, šta god radili i čime god se bavili. To je jako pohvalno, jako zrelo sa tvoje strane. Mislim da bi sve zvezde trebalo tako da se ponašaju. Mladi i negde porodice, čitave, jako vole sve te nove mlade zvezde. Jako su obožavali da prate sve što radi Prvi glas Srbije, sada X Faktor. Mi ćemo takođe imati koncerte finalista X Faktora i sada već mogu da kažem da će najverovatnije Naksi Oazu zatvoriti Daniel Kamakovski, pobednik regionalnog X Faktora, prvog regionalnog X Faktora. On je velika zvezda u Makedoniji, dolazi sa njihovog beer festa praktično na zatvaranje Naksi Oaze, tako da spremili smo veliki broj dobrih koncerata i druženja sa svim tim mladim zvezdama za koje sam siguran da će narednih godina postići pa onako zavidnu slavu na prostoru čitave bivše Jugoslavije. Ostalo je još da kažemo koliko će Naksi Oaze biti otvorena za naše sugrađane od 4. jula do kada? Tako, od 4. jula u 20 časova je veliko svečano otvaranje, trajaće do 27. jula i svih dana će biti programa od 10 ujutru do 10 uveče, onako
radnim danima ćemo biti skoncentrisani na popodneva. Od 17 časova počinjemo sa druženjem s poznatim ličnostima. Kasnije se selimo u sve te kutkove koje sam vam rekao, dečiji kutak, ženski kutak, a vikendom će biti organizovani i dečije predstave od 12 časova u Delta City-u, tako da će za svakog biti po nešto. Siguran sam da će svaka porodica naći svoju zabavu u Delta City-u, odnosno u Naksi Oaziji, u glavnom atriumu Delta City-a od 4. do 27. jula i da će moći da rasklade leto, kao što i sam naš slogan glasi, rasklade leto u Naksi Oaziji. Pravi poziv za porodično uživanje, za svakog po nešto. Da. 4. jula Željko Vasić, 5. jula drugi dan velikog otvaranja, koncert Nevene Božović. Dobar povod da budemo u Delta City-u, naravno i svih ostalih dana, kako si sam rekao, do 27. Do 27. jula, da. Tako. Tako da, eto, ostaje nam da pozovemo naše gledaoce da isprate Naksi Oazu. Mi ćemo je pratiti sve vreme, naravno, najavljivati sve ono što će se dešavati u atriumu Delta City-a. Vama hvala što ste izdvojili vreme za Jutro online i naravno na ovim lepim najavama. Hvala vama, očekujemo vas. Tamo smo do 27. jula, bit će zanimljivo svakog dana. Ja se nadam da će doći i vi da zapevate nešto, možda baš sa Sergijem u ponedeljak. Nadam se, naravno da će to naše kamere zabeležiti i da će naši gledaoci moći lepo da se nasmeju i da uživaju u tim kadrovima. Da, sigurna sam da će tako biti. Bićemo na licu mesta i pratit ćemo Naksi Oazu. A vama hvala još jednom što ste bili naši gosti. Hvala vama. U nastavku.